Milanka ljubavi. Sećam se našeg prvog susreta. Kiša je rosila. Ti si po kiši hodala. Tvoj graciozni hod, jedinstven ovom kosmosu, odjekivo je snažno u mom srcu. Milanka, ljubavi moja, svaki tvoj nečujni tihi korak u mojim grudima izazivao snažne otkucaje. A kada si potrčala, verovatno da zaustaviš kišu koja je nakvasila tvoje ljubičaste cvetne odežde, svaki tvoj korak, Milanka, živote moj, i tvoja zlatna kosa koja je letela beskrajne visine, stvara je nešto što je lepše od svake duge posle kiše. Milanka, anđele moj, tvoja kosa boje zlata, vijorila se tako kao da rasteruje sve oblake i obasjava sve sunčanim zracima. Toplotom koju samo Milanka ima. A moje srce bije sve jače i jače. Teško da ga moje grudi mogu zaustaviti. Milanka, najdraža moja, idem za tobom. Gledam tvoj vitki stas, telo tvoje, noge. Vidim da kao anđeo koračaš. Oblake si rasterala, nebo se pred tobom otvorilo. Sunce sija, a ja žurim, žurim da vidim tvoj lik. Kad sam ugledao tvoj anđeoski lik, znao sam da te sam Bog poslao da budeš moja. I da to ne može biti slučajno. Samo Gospod može spajati takva bića i večno ih držati zajedno. Razdragana po kiši, ti si bila vedra, srećna, nasmejana, sva oblivena vodom. Milanka, ljubavi moja, shvatam da u anđela gledam. Smešim se i ti se smešiš. Potrčala si prema meni i bacila mi se u zagrljaj tako snažno i čvrsto da ceo naš razgovor pretvorio se u večan zagrljaj i tvoje nežne poljupce. Svakodnevno me podsjećaju i daju mi snagu da pobedim sve. Jer Milanka, ljubavi moja, ti koja si zaustavila kišu, otvorila nebo svojom zlatom kosom, obasjala sve oko sebe, donala na svet našeg Nebojšu, našu najveću sreću, Nadeždu, Jelenu, Danicu, prosto anđele moj, ti si za sve nas Božji dar. Tvoj osmeh, tvoja jedinstvena nežnost koju nikada ranije nisam doživeo ni osetio. Tvoj osmeh, tvoja nežna, meka koža, kao najlepša svila, jedinstvena u meni, stalno budi ogromno uzbuđenje i večnu ljubav. Milanka, ljubavi moja, ponosan sam na nas, na tebe, koja si izdržala mnoge bure i oluje sa mnom. Uvek kao anđeo od Boga posla da u najtežem vremenu zaštitiš svoju ljubav, svog princa i tri princeze, koje si tako vaspitala da danas Bog na njih gleda kao na svoje anđele. Milanka, ljubavi moja, izvini za sva iskušenja kroz koja si sa mnom prošla. Iskušenje je velika Gospod pred nas postavio. A mi, kao njegove sluge, smo se trudili da sve to prođemo i prepustimo Božoj pravdi da sudi i prašta. Milanka, ljubavi moja, oblaka nad nama nikada više nije bilo. Ti si sunce koje večno sija.
ne samo za nas koje najviše voliš, već i za sve druge. Sagradila si mostove, lečila na hiljade dece, nesebično poklanjala ljubav svakome kome ona bila potrebna, pa čak i onima za koje si znala da rade protiv onih koje najviše voliš. Milanka, bogoljub, snaga Božije ljubavi, spojena voljom Gospoda, dala nam je radost u životu, decu koja nas izuzetno vole, unuke koje neizmjerno volimo. Hvala Gospodu što mi je omogućio da takvog anđela sretnem po kiši, što nije slučajno. Danas mi je jasno, ta kiša je izvor večnog života, Milanka, ljubavi moja.